Znaš da te pitala bila, samo da pominješ, nemoj nagaz da govoriš. Ne, ne mogu se tako. Pitala sam te za jednog lika, koga, da li ga znaš? Znaš ga, vljela si kući koji nije. Društvo, ba drugari. Društvo. Darbe sad! Kako da je objasnimo? Čekaj da pokušam ja nekako da je... Po meni neko drugog lika koji je dobar s njim, ali ne pretjerano da se zna, znam na kako ćeš da kažeš, nemo njega. Ima neko treći. Taj je bio s tobom, sad na moru. Drugar njegov? Da. Pitala sam te za njega, bio kod nas, a njegov drugar je bio s tobom na moru. Ne, Crnogora staj, nego bio kod nas isto. Iz Beograda. Društva. Iz Beograda je. Sjeti se uranak. Vaš. Uranak, gdje ste bili, šta? Gdje si bila za primaj? Primaj. Tamo, dobro, ne znam koji. Ko je bio? Opa, bilo je nas to. Ali ovaj lik, taj njegov drugar je poznat, ne mogu da kažem. Pa prvo slovo. Poznat je javnost. Ne, čekaj. Taj drug, to je dolazio kod nas kući, daj što ti pomenula, Crnogorac. Naš. Ma ne znam. Kako si sad pomenula što dolazi svaki naš drugar? Moj Stefan. Da. Sad to je drugar. Ne. Koji bre? Ne Crnogorac taj. Ne. Nije moj Stefan, zalupaš. Ne taj drugar, nego... Aj prvo slovo, šta znaju oni, jebote. Pa ona zna. Ne moj drug. Ne za koga pitam, nego... Taj koga ona zna. Da. Prvo slovo moje... Tvoje slovo. Kako sam ti si bila?